Koju knjigu o zdravlju prvo da pročitam? Da li čudo izlečenja ili lečenje neizlečivih bolesti ili neku treću? Temeljan sam i sistematičan i hteo bih da krenem po redu. Pročitaj prvo čudo izlečenja. Znači prvo. Posle možda čitaš lečenje neizlečivih bolesti, iako najbolja knjiga posle čudo izlečenja, a pošto si sistematičan, pročitaj knjigu Zakoni zdravlja i izlečenja, dr. Neil Nidley, i pročitaj knjigu Moć ishrane, dr. Colin Campbell. To je čuveno kinesko istraživanje. To pročitaj. A onda možda čitaš i lečenje izlečivih bolesti, pročitaj mističnu medicinu, mistična medicina, Warren Peters, da viš šta su akupunktura, akupresura i tako dalje. Sve ove knjige imaš na sajtu zakonizdravlja.com.